Dobrodošli na radionicu Element metala. Nadam se da ste uzbuđeni i spremni za zanimljive zadatke, za rad na sebi. I prvo što ću vas zamoliti da sebi čak negdje zapišete da ćete istrajati. 14 dana nije puno, to su samo 2 nedelje, ali ko bude želeo i osjećao i kome bude prijalo, može da nastavi da radi još 14 dana. Tih 14 dana ćemo zajedno da prolazimo, to je svi u svom domu, ja u svom domu i svi drugi koji su se priključili na ovu radionicu. Energija grupe je jaka, tako da će nam dodatno dati snagu i pojačati tu divnu energiju koja se i nalazi u elementu metala koji se nalazi također i u nama i svugdje oko nas. 5 elemenata se nalazi u svemiru, u prirodi i u nama. One u nama predstavljaju i određene čakre, energetske centre i predstavljaju naš karakter. One mogu biti blokirane, mogu biti u hiperbalansu, u hipobalansu i tako dalje. A mi ćemo da radimo da sad aktiviramo tu našu grlenu čakru, jer element metala se odnosi na grlenu čakru koja je tirkizne boje ili svetlo-plave boje. Njegov dan je sreda, Merkurov dan. Znači, pogotovo sredom ćete se onako fokusirati na grleni deo, grlenu čakru i vizualizirati tirkiznu ili svetlo-plavu boju. Ta vežba je mnogo jaka. Boje također imaju svoju vibraciju, svoju energiju. Sad ću ovdje ukratko objasniti kako sam ja to osmislila, ali će vam sve biti detaljno napisano na mailu. Znači, dobijate planer koji bi bilo najbolje da odštampate. Svaki dan imamo zadatke koje ćemo da radimo, znači to je meditacija u tišini i energetska vežba, a posle toga izaberete intuitivno, jer intuitivnost, taj unutrašnji glas, se odnosi na element metala i to ćemo sad da vežbamo, da pojačamo taj glas u sebi, da ga što glasnije možemo čuti. I izaberete jedan broj, pogledajte koji je to zadatak i taj dan uradite taj zadatak. Verujem da će vam svaki zadatak doći baš tada kada vam treba, jer naš glas nikad ne greši. Ja kažem, kad je stomak miran, onda to je to. Ako vam se slučajno 2 put ponovi neki broj, slobodno ponovite taj zadatak. Znači da vam još nešto treba, još nismo dovoljno utvrdili nešto. Tako da slušajte sebe. Šta je taj unutrašnji glas? To je to kada probamo da pobegnemo iz te, da smo kažem, užurbanosti, ali od puno zvukova i haosa, da nađemo taj prostor, očistimo prostor u sebi, znači kad dopustimo mislima da se šetaju, da trče, ali opet mi vratimo se ovdje i sada, napravimo prostor, tu tišinu u sebi i tada najbolje možemo čuti svoj glas, koji je, ne može da pogreši. Jer nikad niko drugi ne može za vas da kaže šta je dobro. Jedino vi znate šta je za vas dobro, šta možete, a šta ne možete. Tako da ovaj mjesec i vežbamo da prvo se dogovorimo sami sa sobom šta želimo, a onda to kažemo drugima. I jako vežbamo da slušamo, možda manje da pričamo, a da budemo aktivan slušalac, da slušamo svoju okolinu, jer element metala se također odnosi na zvuk. Imat ćete tamo u zadatku, napisala sam zvučne terapije. Ako budete uspeli ovaj mjesec da odete negdje, stvarno, ja sam bila na gongovima i to je, meni je bilo nevjerojatno iskustvo koliko se taj gong, taj njegov zvuk, stvarno se osjeća čak
fizički koliko jaka vibracija, ali ima i na YouTube puno takve muzike koje možete pustiti u svom domu. To će vam također očistiti energiju u prostoru, a i vas same, znači možete i meditirati na tu muziku. Da slušate muziku koju niste do sad možda slušali i da se otvorite za neke nove zvukove. Da budete spontani ovaj mjesec, znači sve poruke koje budete dobijali, neke ideje koje vam padne na pamet ili jednostavno dođe, želim da idem sad tamo, a nemate objašnjenja zašto želite tamo da idete, ali idite. Jer to je ta poruka koja vam je došla, ali nemate objašnjenje zašto. Idite i samo pratite. Posle će vam doći zašto ste trebali biti tamo, zašto ste trebali uraditi ovo i ovo. Znači nekada bi se nam nešto desilo ili neka došla nova ideja ili novo rješenje ako tražimo za neki naš problem ili izazov, možda će nam doći da odemo sad baš u šetnju. Što sad? Eto. I poslije ćemo shvatiti da smo tom šetnjom ili ako odemo na trčanje ili na plivanje ili da se proštamo pored vode, jednostavno smo očistili svoje misli i dobili neko rješenje ili nam je neki prolaznik prošao i rekao nešto usput i baš to što smo mi trebali tad da čujemo. Znači, pratite te znakove, što kažemo, znakove na putu, ali to u stvari su znaci za naš put. I zapisujte ih. Zapisujte, budite redovni, nemojte da vas mrzi da zapisujete, jer kada se ispraznimo, to jest kada napišemo sve svoje misli i dešavanja, šta se nam izdešavalo u toku dana, posle 14 dana kada završimo taj naš izazov ili ovu radionicu, onda ćemo vidjeti, nekako će nam se sve poslagati. Eto, vas molim da budete istrajni, ali to napravite sa sobom deal, da ćete sebi dati te dane samo za vas, da ćete izdvojiti vrijeme za vas. Najbolje bi bilo da to bude ujutru, ako može, da ustanete koji minut ranije i da se posvetite sebi dok je još sve mirno, ja kažem dok svi ljudi još spavaju. Jednostavno, tad nam je najbistriji, bez puno buke u glavi. I jako lepo probuditi se sa mislima, naravno pozdravite novi dan, ali da ne mislite odmah šta sve treba da uradim toga dana, nego ovo je vreme za mene. I prvo uradite nešto za sebe, poželite sebi lep dan i onda se upustite u taj divan dan, da pratite svesno znakove koji vam dolaze. Ali ako ne budete uspjeli, onda uveče, preko dana ili kad bude mogao. Jako se radujem našem druženju. Vidjet ćete, znači imate na vašem mailu, sve će vam biti objašnjeno, zadaci također. Uživajte u njima, ovo treba da bude zabavan rad na sebi, da budete uzbuđeni. Zato sam i osmislila te zadatke, da ni ne znate možda, nemojte unaprijed da gledate zadatke, bilo bi dobro ko može, i poruke ako ste već vidjeli da imate, ostavite ih za kasnije. Sretno, i tu sam za sva pitanja i dopustite da element metala uradi ono što je svakom potrebno, da vam da i pruži ono što vam je potrebno sada, i sigurna sam kada se posvetite tome da ne dođu rezultati. Ljubim vas puno i šaljem vam jedan veliki zagrljaj.